Znaš li da nas je učiteljica zadužila da pripremimo priredbu za kraj godine? Da, to mi se baš dopada. Treba da pozovemo Olju i Marka. Da, oni su zaduženi da nam pomognu. Pozvaću ih odmah da se dogovorimo. Znate da me učiteljica zadužila da napravim priredbu? Znamo i nas. Evo sada i Olja, sad smo svi tu pa možemo da se dogovorimo. Ej ljudi, evo neverovatnu ideju. Tvoje ideje. Nemoj ti odmah sa tvojim idejama. Pa nisu njegove ideje tako loše. Ti, Olja, si uvijek protiv tuđih ideja. Tebi je sve dobro. Čekajte, ne suđajte se odmah. Treba lepo da se dogovorimo ko će šta da radi. Kako da se dogovorimo kad se Marko i Nina nikad ne pridržavaju dogovora? Ti me, Olja, mnogo nerviraš. Ne mora uvijek da bude tačno kako smo se dogovorili. Mogu ja nešto da promenim? Nemoj odmah da se ljutiš, Marko. Evo, meni se sviđaju tvoje ideje. Baš su originalne. Ali nemate prava da trošite moje vreme na vaše blesave ideje. Da bi mogli da prihvatimo naše ideje, ali da radimo po planu. Sigurno to ništa neće valjati. Ako budemo radili po planu, možda će to i da uspe. Ti hoćeš da kažeš da mi pravimo gluposti. Možda hoće da kaže da su samo neke naše ideje glupe. Ona je glupa sa tim njenim rasporedima. Najbolje bi bilo da kažemo učiteljici da ne možemo da se složimo, pa neko ona odluči. Taman posla. Nismo valjda toliko nesposobni da to ne možemo sami da uradimo. Slažem se, treba samo malo da se potvrdimo i da poštujemo jedni drugi. Naravno, moje ideje treba da se poštuju. Nisu problem tvoje ideje, već što većina tvojih ideja ne može da se realizuje. Nije tačno, onaj vatromet mi je bio baš super. U stvari bio je ekstra. Zaista je bio lep, ali moraš priznati da je to bilo veoma opasno. Možemo ovako do sutra. Ja neću da gubim vreme. Ako vi ne želite to da uradimo sada, ja ću sama to odraditi. Ti bi samo pravila planove. A ti bi samo pravio gluposti. Ako ćete da se svađate, ja u tome neću da učestvujem. Idem kući. Ja ne znam zašto ste tako tvrdoglavi. Idem i ja kući. Neću da gubim vreme sa vama. Ma odmah ja. Hajde da se dogovorimo. Ne bi bilo u redu da ovo ne uradimo zajedno. Zajedno ćemo organizovati priredbu i odrediti ko će šta da radi. Ja predlažem da ja i Marko napravimo plan šta sve treba uraditi. Ti bi Nina mogla da porazgovaraš sa svima iz odeljenja i pitaš ih šta ko hoće da radi. Ako nemaju nikakvu ideju, ti ćeš već nešto smisliti. Super. Ma ne, uradit ću to sigurno. Ja bi mogu da smislim nešto da naša predstava bude originalna i da iznenadimo i roditelji i učiteljicu. Odlično. Nemoj da zaboraviš da priredba mora da bude u našoj učionici i uradi to što prije da bi mogli da ih realizujemo. Ja ću napraviti spisak tačaka, ali moramo misliti na sve. Ne smemo se sudarati na sceni. Ti ćeš mi, Nina, doneti spisak tačaka kad budeš završila. Ja bi mogao da organizujem probe. Napravit ću plan na održavanje proba i staviti ih na oglasnu tablu. A šta ako neko ne pročita na oglasnu tablu? Ma ne brini. Ako sve bude tako po planu, bit će završeno. A sad svako na svoj posao. Šta bi ti Mihajla prikazao na priredbi? Ja bi da svi. Što vi ne bi pripremili neki komičan skeč? Bilo divno. Upiši nas da ćemo to da uradimo. Napravit ćemo i pozivnice. Moraju biti blesave, napravit ćemo izložbu radova. To ću reći Ivanu i Saši da oni to sprovedu u delu. O, dobro je. Nina je uključila u program sve naše drugove. Biće ovo težak posao. Nešto za priredbu. Možemo da napravimo pozivnice. Na primjer, mogu bi ja da ih napravim.
Možemo i da organizujemo prodaju naših radova pa da prikupimo novac. Hej, taj novac možemo da potrošimo svi zajedno u meku. Slažem se, mada bih ja radije kupio neki DVD player pa da češće imamo žurke. Možda bi bilo bolje da novac iskoristimo za neko nastavno sredstvo, ali ako vi želite da ga svi zajedno potrošimo, ja se slažem. Onda je u redu da svi zajedno potrošimo u meku. Ja sam sve uključila u program. Mislim da svi trebaju da učestvuju. To je odlično ako možemo sve da uklopimo. Možemo. Ja sam sve isplanirala, sada samo Miloš treba da organizuje probe. Ništa ne brinite, ja ću to završiti i svi će biti zadovoljni. Miloše, da li se taj čop u glavu? Bojim se da nešto ne bude kako treba. Pusti se, sve ide kako treba. Generalna proba je u sredu. Svi dođite. Gospodine ubio, prste ću joj iseći da ga majci nikad više ne napiše pismo. Morat će da ga napiše nosom. Nosim će da ga napiše samo kada hoće. I odakle ti ovo pismo? Doneo poštom. Za nju. Za nju da bome. I ti ga otvorio. Otvorio da bome. Bolje da nisi, bolje Boga mi nego ovako što mi presede. I kako ću da joj kažem da si otvorio pismo? Eto ti sad, čudo Božje. Otvarao sam ja pisma malo veće, gospode, pa neću đakino. Otvarao si, ali si zbog toga i službu izgubio. Kako ti se čini? Olja je odlično rasporedila tačke. Da li svi imaju deo svog programa? Ima i ti si svima dala odlične ideje. Jedva čekam sutra. Izgleda da ste se vi ipak nešto dogovorili. Jesmo. Kako vam se čini? Ja sam predstavila. Sve je tek je planu. Sve je bilo kako smo zamislili i svi su bili srećni. I ipak ispalo originalno. Sve je super, a ići ćemo i u mek. Kako smo se na početku svađali, ja sam mislio da nećemo uspeti. Ja sam htjela da odustanem jer nisam mislila da ćemo ovo odraditi zajedno, ali srećna sam što nisam bila u pravu. A i lakše je kad radimo zajedno. Sve je sjajno, super smo se družili i radili smo posao kako treba. Najvažnije je da damo šansu drugima da urede ono što najbolje znaju. I da verujemo jedni drugima. There are birds in the sky, they all know how to fly, but where do they go? Where do they go? There are lots of things to know about the animals around us. There are lots of things to know, oh yes, oh yes. There are fish in the sea, they all know how to swim, but what do they eat? What do they eat? There are lots of things to know.